Pirota mi je ostalo u lepom sećanju, naravno, drago mi je da sam opet ovde. Nije me sreća malo poslužila za tih par golova kad smo igrali prvu ligu pre dve godine, ali naravno ja bih volio da jeste, ali to mi je bila prva sezona u prvoj ligi, tako da nadam se iskreno da će sada sve biti kako treba i da mi neće zastati. Pirot je poznat po dobrim navijačima, dobroj atmosferi, to je meni isto oduševilo kada sam prvi put bio ovde, stvarno fenomenalna publika. Pozivamo sve da dođu na meč u subotu i nadamo se pobediti, to je jedini cilj.